kakvi su mi gosti stigli, a pre nego što ih i predstavim, samo da vam napomenem, čuli ste kako je to sve juče izgledalo u Kombank dvorani, dakle 3. decembra od 21 čas svakog petka na kanalu Superstar. Gledate novu seriju Azbuka našeg života. Vesna i Uroš upreko svemu shvataju da su u borbi za materijalno izgubili sebe. Takvi poraženi i posramljeni bežeći od realnosti tumaraju kroz ljubavne avanture, prevare, laži, samoću, pa i grižu savesti i krizu sopstvenih identiteta. Kako je izgledao rad na ovoj seriji i šta su oni od svojih likova naučili, u prvom redu ekskluzivno otkrivaju moji današnji gosti glumci Aleksandra Janković i Jadran Malković. Dobar dan i dobro mi došli. Bilo je tenzije, ali sad smo cool. Kako ste mi? Odlično. Odlično? Jako dobro. Jako dobro. Da. Kako je bilo juče? Nekako postaje manjer da danas, kada se promovišu novi projekti, da okupite moje kolege, koji to pažljivo pogledaju i odgledaju i nekako važan je taj sud, prva impresija koju dobijete kao feedback od kolega novinara. Šta ste juče čuli na konferenciji, odnosno na pres projekciji? Kakvi su komentari stigli? Pa, Izvoli, naravno. Da. To je, bilo je ogromno uzbuđenje zato što Jadran i ja smo gledali te neke epizode, ali bilo je ogromno uzbuđenje zato što je bila na velikom platnu i onom divnom prostoru kinoteke. I onda odmah popadnu vaše kolege, novinari, da se priča o tome. Tako da smo mi upali u vrtlog intervjua. Ja ne znam, osim mog sina koji je, i mog druga, na kojoj je ostavila prva epizoda snažan utisak i želju da nastavi da se gleda. I čak i meni je bilo u momentu kad je bio kraj, a... kad je najbolje. Da, još jedna. Da li ste znali da je Jadran sedeo u posljednjem redu i gledao projekciju? Zbog čega? Juče. Sakrio sam se. Aha. U zadnje. Nije, očigledno se nisam dobro sakrio, čim su svi videli. Ne, ja volim da sedim pri kraju, tako imam najbolji pregled i pogled na platno. Samo zbog toga. Rekao bih negde, pričali smo pre nego što smo ušli u program o temi serije, brzina i otuđenost, rekao bih, stvar koja nas danas opterećuje, rekao bih, najveći problem našeg društva. Koliko je bio izazov sagraditi lik koji igrate i zapravo preneti sve to verodostojno? Rekao bih da u svakodnevnici u našem životu je to svakodnevna tema i problem svih porodica. Da. To je apsolutno problem svih ljudi, ne samo porodica, uopšte svih ljudi. To je, jesno, pošast današnjeg vremena, ubrzanje tehnologije, to je sve fantastično što se događa, ali to nosi svoje tegobe koje su ozbiljne. Vesnu i Uroša zatičemo u već tim situacijama, u otuđenosti koja već traje, jel? Tako počinje cijela stvar. Kako je bilo raditi i graditi taj lik? Lepo. Lepo iskustvo. Ozbiljan rad, tačan rad, odlično vođen od strane rediteljke i kreatorke cijele serije, Jelene Bajić-Očić. I ništa, step by step, i nekako prođeš još jednom sam sa sobom kroz sve te situacije i kako se uopće čovjek nađe u nekoj neprijatnosti, u ovom slučaju bračnoj neprijatnosti, kako se čovjek zadesi, nađe u to, u tome svemu. Tako, to meni je dosta pomoglo i ja Vesni sam pomogla svojim iskustvom, a Boga mi i Vesnino iskustvo je meni pomoglo da se... Rekli ste negde da čekali ste dugo na veliku televizijsku, ajmo serijsku, rekao bi, glavnu ulogu, i Hana Selimović je čak jednom trenutku isto rekla da naše serije danas koncipirane su tako da u prvi mah imamo glavne likove koji su muškarci. Ja bih rekao da u ovoj seriji sada imamo ženu koja takođe je veoma važan glavni junak ove serije, i vi ste dobili spontano taj poziv i rekao bih u pravom trenutku je došla ova velika uloga. Ja nisam nikad rekla da sam čekala glavnu ulogu, to je sigurno, ja nisam ta osoba. Ja ništa nisam čekala, meni se život odvijao sam po sebi, nego je stvarno to iznenađenje bilo kad me pozvala Jelena, pošto govoreći mi da već dva mjeseca misli na mene non stop. I to je za mene bilo veliko iznenađenje. Presrećna sam bila, obzirom da dugo ne snimam i uopšte nisam vidljiva. Ja sam se prilično povukla iz društvenog života, pa je dosta iz profesionalnog. Tako mi je trebalo nešto. E sad, taj povratak je uvijek malo teži.
skratila mi je. Šta ti opterećuje? Pa umorila sam se, dosadila mi je svašta nešto i uživala sam u... Shvatila sam da ljudi koji vole da se druže sa mnom, a mnogi vole da se druže sa mnom, da znaju zašto vole, samo ja nisam skapirala da sam dobro društvo. Čekaj, Jadrone, sad kako to izgleda na snimanju? Ok, Aleksandra kaže da ljudi vole da se druže sa njom, a kako je bilo raditi sa njom? Pakao. Pakao? Da. Prošao si Golgotu. Prošao sam Golgotu. Ne, ja sam već par puta rekao, Aleksandra je partnerka iz snova. Bukvalno, mi smo se jako dobro razumeli od samog početka. Sad u par navrata smo pričali o tome koliko nam je bilo lakše da snijamo scene u kojima smo u dobrim odnosima, u kojima smo u ljubavi, gde je sve lepo, a teže nam je bilo ove gde nije više tako i meni to govori o tome kakav je naš odnos i kakvo je snimanje uopšte bilo. Naravno, bilo je napornih dana, bilo je situacija gde je moralo malo na mišiće, ali sve ukupno, kao što je sad Aleksandra rekla, super vođenje od strane Jelene, ona je bila potpuno u kontroli, imala jasnu viziju o tome na koju stranu ovo želi da ide. Kada govore o seriji, kažu da je zapravo okosnica cele priče razvod bračnog para posle 25 godina, da se doživljava pravi emotivni roller coaster, a kada bi rekli o samoj tematici serije, da imamo po prvi put priliku da vidimo jednu pravu porodičnu dramu. Koliko si ti negde bio upućen u sve to što se radi ovde i kako si doživio rad na celoj ovoj seriji, odnosno tematika same serije, jer pomenut ću mi Crnu svadbu koju si igrao i koja se večera završava na javnom servisu Srbija. Kada govorimo o ovoj tematici, rekao bih da je bilo izazov, pretpostavljam, jer smo svi nekako navikli na te turbulentne scene, negativne likove. Pa, mislim... izazovno je uvek i za mene je čar ovog posla u stvari to što postoji izazov i što je sve to timski rad, ništa to nije samo do mene, mi smo svi deo toga i svi stvaramo celu tu priču. Što se tiče same priče, ona je vrlo sve prisutna i vidi se svuda, ja nisam morao sad nešto da izlačim iz malog prsta da bih mogao da prikažem Uroša na bilo koji način. S te strane je bilo vrlo jednostavno i to nije tema koja je specifična sada za Srbiju ili za Balkan, to je sve prisutno svuda. I šta se sada dešava, da vas pitam, 7 dana pred projekciju, odnosno pred premijeru televizijsku, kakva su osjećanja? Ja želim, uvijek pitan glumce, šta se to sad prolazi kroz glavu, ima li te pozitivne treme? Kod mene ima, prije svega zato što se to u mom životu dešava prvi put. Glavna ženska uloga i negdje, bože, vjerovatno i očekivanja su se ponovo pojavila na terenu. I onda to nosi izvjesnu frku, strah kod mene, da, uzbuđenje, nervozu, kako će reagovati ljudi. Kod mene baš da. Kakva je ćerka Marta? Privržena ocu, rekao bih, a šta kaže mama? Privržena ocu. Da vidimo sada odmah. Tatin sin, što kaže. Tako, tatin sin. Da vidimo šta kaže tatin sin. Radoslav Kajtez uživo sada sa Mijonom Marković, koja tumači ulogu Marte, odnosno ćerke Vesne Uroša. I Rale, dobar dan. Da vidimo da li je to zaista tatin sin, kako i kažu moji gosti, i kako je, naravno, tvoja gošća doživjela rad na ovoj seriji. Dobar dan još jednom. Dobar dan, kako vi u studiju, tako i mi ovde na terenu govorimo o premijeri serije koja nas očekuje kroz nekoliko dana, to je Azbuka našeg života i kao što si najavio pored mene, Marta Popović, i odmah je pitam, Jadran kaže, to je tatin sin. Tatin sin, tatina princeza, tatina mezimica, da. Ko je Marta Popović? Marta Popović je devojka, čerka njih dvoja, pozdrav za roditelje, i ona studira u Londonu ekonomiju, tek je otišla tamo. Uzorna je, mislim, super je. Nasmijali ste se kad si rekla uzorna, šta znači to? Pa mislim, s njom nemaju, oni nemaju s decom problema do tada nikada, mislim. Sve tako deluje idilično u toj porodici i onda... Rekla, samo deluje ili? Pa deluje, da. Mislim, uhvatimo ih u nekom... raspadu, ali oni još toga nisu svesni, pogotovo ne deca. Kako je izgledao rad na seriji Azbuka našeg života? Meni je to jedan, pa mogu da kažem, jedan možda čak i najprijatniji rad, i to isključivo zato što prvo bilo je toliko lepo na snimanju, mislim, što se retko dešava, nekako baš smo juče pričali o tome, juče smo imali premijeru u kinoteci,
I ovaj, nekako se tako sve poklopilo, da, da onako radosno smo ovaj, to, sa svim nedaćama, ono, i koronama i raznoraznim stvarima. Ali ja sam prvi put igrala nekog ko je mlađi od nekog ko je mlađi. Uglavnom mene postaruju, čak i 27 godina me postaruju. To smo videli Močvari. Da, ali ovaj, ovde sam konačno igrala devojku koja ima tako 19-20 godina. Je li teško da se vratiš u to? Mislim, ti si mlada devojka, to je bilo u tvom privatnom životu pre par godina. Ali teško vratiti šest, se? Šest. Pa nije, zapravo mnogo je lakše, zato što nekako ti je vrlo poznato. I onda sam sama nekako se mnogo više igrala i zaigrala. Nisam imala tu, tu vrstu treme. Da li ja to mogu, da li ja, meni to nije poznato, pa tu, tu neku vrstu rada na istraživanju za neki lik, nego je bilo tako, i to je toliko prijalo u smislu... Kako si istraživala lik? Pa, dobro, naravno mi smo tu pričali i s Jelenom i imali smo scenario i mi međusobno i dosta smo se bazirali odnosima. Ja volim ovu seriju zato što je zapravo se bavi tim mikrokosmosom koji je zapravo makro porodicom, mislim, što je nukleus svega i ovaj, ja uvek volim tako te odnose između ljudi, da se to igra, ne, sad ne znam šta. I ovaj, bilo mi je lepo nekako smo se svi tako, mogla sam da detaljišem neke stvari jer mi je upravo bilo poznato, znam šta igram, nekako to sam toliko puta videla takve situacije u životu da prosto svi se prepoznaju. I onda ovaj, tako, nisam ni ja znala da će da bude tako lagodno. Za nekoliko dana premijera predstavlja se serija publici, imali treme? Pa dobro, mislim, u suštini mi smo završili to, sad je samo onaj deo da li će to publici da se dopadne. Dobro, ja nisam odgledala ostale epizode, tako da ja sam željna da ovaj, ih vidim. Ja sam videla samo prvu za sad, ali vrlo... Jesi zadovoljna urođenim poslom? Da, čak mnogo nekako mnogo ispalo bolje nego što smo očekivali. Nekako tako, jer su oni napravili inverziju u montaži, od onoga što je bilo u scenariju i to mi se toliko dopalo, mislim, shvatit ćete. Imaju te... Verujem da će biti zaista zadovoljstvo gledati vas samo sam kraj. Kakvi su Aleksandra i Jadran kao roditelji televizijski? Imaš priliku sad da im kažeš, gledaj nas. Mama, tata, volim vas! Divni su, stvarno. Ne, oni stvarno, ovaj, jedva čekam da ih vidim ponovo. Juče sam ih videla. Eto, za divnom porukom završavamo. Mi ona jedva čeka da vas vidi. Boga, mi jedva čekamo da počne serija Azbuka našeg života i da uživamo. Toliko od nas, Ognjene, vidimo se nešto kasnije. Tako je, Rale, ideš do pozorišta, jedna premijera bila je u 12 sati, a naravno prve utiske sumiramo u prvom redu. Hvala ti najlepši, hvala tvojoj sagovornici. Ja bih rekao da pored tvoje gošće u seriji gledat ćemo takođe i Nebojšu Milovanović, Isidoru Simijonović, Anđelku Prpić, Anastasiju Mandić, Nedeljka Bajić, Nelu Mihajlović i mnoge druge. Šta kažete, ćerka, ispoštovala očekivanje? Obožavanje s moje strane, Mione. Sve što smo se dogovorili da kažem. A to je bio dogovor. Da. E sad, može jedna mala zavrzlama? Biće vam prijatno, neće biti neprijatno. Okay. Jel može? Juče smo bili na pres projekciji i koleginica je pitala vaše saradnike šta oni zapravo kažu o vama dvoma. Da li ste spremni da čujete? Apsolutno, jedva čekam. Ajmo da čujemo odmah i to, pa da pričamo još malo o seriji. Serija Azbuka našeg života predstavlja izvrstan televizijski projekat u režiji Jelene Bajić-Jočić i od 3. decembra premijerno će biti emitovana na Superstar TV-u. Glumačku ekipu Azbuke našeg života upitali smo kako je bilo sarađivati sa Aleksandrom i Jadranom. Prvo sam snimala scene sa Jadranom i tek posle sam snimala, pošto zbog lokacija to nema veze sa kontinuitetom, sam snimala ovaj, scene sa mamom koje su možda čak zahtevnije u smislu glumačkom, a ovo mi je bilo jako zabavno s Jadranom, jer smo se baš igrali. A ja Aleksandru znam dosta dugo iz pozorišta, pre svega sa akademije, ona je starija dve klase od mene, ali mi se vrlo dobro znamo, to su male klase i svi se znamo dobro, znamo se iz pozorišta dugo i znam prosto koliko je ona čekala za tu vrstu prilike. A koliko je kvalitetna glumica i koliko ona to može da nosi. I toliko mi je bilo drago kad sam čuo od Jelene da će ona igrati tu nedvosmisleno tu ulogu. Što se tiče Jadrana, za njega sam čuo, pošto smo radili u Crnoj svadbi, smo igrali i jedan i drugi, tad nisam imao scene sa njim, ali sam čuo za njega i on je jedan, on je
dragocen čovjek, glumac, zato što ne dolazi sa ovog područja, između ostalog. I to se kod njega osjeća. Aleksandra je moja prijateljica, poznajem je dugi niz godina, mnogo je volim privatno, ali Jadrana sam upoznala tek na tokom spremanja ove serije. Divne su kolege, jako mi je bilo toplo da radim sa njima, a zapravo bih istakla jednu drugu stvar, zbog čega smo mi svi kao glumci, kao tim dobro funkcionisali. Jelena Bajić je osoba koja je shvatila da je, to je zna da je jako važno da se puno vremena posveti baš onom delu pripremnom pred ulazak u snimanje. Sa nama u studiju i kakav je komentar? Ja bih rekao da je uvek lepo kada čujemo nešto ovako afirmativno, da je, rekao bih, potpuno iskreno. Dobro smo prošli. Koliko je tebi negde na tismo, jel nije problem? Da, naravno. Koliko je bio problem zapravo kada si došao u Srbiju, 99. si otišao, sreću okušao u Londonu, potom u Nemačkoj i sada kada si došao u Srbiju, tada si snimao Crnu svadbu kada si dobio poziv za Azbuku, koliko se ne varam, i sada susret sa svim kolegama ovde, kako su te dočekali? Sa puno zadrške. da, ovaj smijeh nešto govori. Ne, svi su me zaista divno sačekali. Meni je bilo jako interesantno i rekao sam negdje u nekom momentu da sam često morao sam sebe da uštinem, da se probudim, jel? Jer sam radio sa ljudima koje sam znao iz pozorišta, koje sam znao sa velikog platna ili iz filmova koje sam gledao na TV-u i tako dalje, i sada se ja nalazim u jednom situaciji da s njima delim scenu. Tako da za mene velika, velika čast i izuzetno se radujem da sam dobio priliku da radim ovdje i onda sa takvim ljudima. Rekao bih da je predivna stvar što u posljednje vrijeme, zaista kada govorimo o kinematografiji, ali i o serijama, imamo svakodnevno brojne projekte koji su prekvalitetni. Tvoj utisak sada kada si došao u Srbiju i radio sa filmskim ekipama, kako to tebi izgleda kada bi podvukao paralelu na Nemačku, na primjer, u odnosu na Srbiju? Rekao bih da slepo pratimo trendove i da se ne zalažemo za to da zapravo kvantitet prevlada kvalitet. Jer stalno je ta neka dilema u društvu. Mnogo je serija, ja bih rekao, kvalitetnih serija i sadržaja nikada dosta. To je tema svuda na svakom tržištu postoje kvalitetni proizvodi i postoje jednostavno izbacivanje kao sa trake nečega, tako da opet ništa to nije svojstveno sad ovom tržištu ovde, poređenje same produkcije kao i svuda u svetu sve zavisi od budžeta. Tako da ako je mali budžet u Nemačkoj, to će se videti, to će se osjetiti na snimanju, isto je i ovdje, tako da nema razlike. Dobro. Ja bih rekao da sa nestrpljenjem čekamo petak, 3. decembar u 9, kanal Superstar, i bit će emitovan, koliko se ne varam, na nacionalnoj televiziji jednoj u Srbiji. E sada, kako? Da, jednoj. Da, tako je, aha. Da. Dobro. Što to tako? Da, imam ja sve informacije. Dobro, pardoniram. Moram vas pitati, ja sam rekao, veliko mi zadovoljstvo što ste tu. Prvo, Crnu svadbu sam odgledao i sa vama imam tu privilegiju da razgovaram. I Jelena Đokić igra u Crnoj svadbi. Ja bih rekao da je ona veoma važna kada govorimo o vama. Meni. Da? Da. Ima krunski značaj u mom životu. Jel tako? Hoćete mi ispričati? Pa hoću, mada je to manje više poznato. S njom je zapravo cijela moja karijera i počela. Tako je. I ja sam ju upoznala sa svojih nekih 30 godina. U Crnoj Gori radile smo predstavu i zaljubile smo se jedno u drugu na prvi pogled. I od tada se nismo rastale, prijateljice smo, kume. I ona me je naučila mnogim stvarima kad je ovaj posao u pitanju. Prije svega me naučila kako biti dobar i dobar partner. Da. Vrhunski partner. Od dobrog ka vrhunskom. Kako voljeti svog partnera i kako ga podržavati, kako mu davati, jer ni tebe nema ako nema njega, i sve to onda besmisleno. Čarolija se događa između nas dvoje dok radimo. Nije kompeticija, nego je kreacija. Čarolija je bila između vas, rekao bih, to ste stalno govorili, pročitao sam neki intervju da ste rekli da ste zaista egzaltirani kako je to sve dobro proteklo i da nije to
ali redak da vam, slučaj. Da vam kažem nešto, ono što će se, da, ono što će se Srbiji dogoditi sad, je ok, završila Crna svadba, čujem fantastične utiske, stvarno ljudi vole, sad kreće Azbuka, mislim na Jadrana. Ono što će se Srbiji dogoditi gledaocima, to će se momentalno zaljubljivanje u njega. Desiti. Iako ima taj lik koji fura tu priču, nema veze. Ali on je jedan... A u Crnoj svadbi je takav neki lik, da, isto, delo, skupi automobil, ali, politika. Ali kroz tih 10 epizoda koje se tako fantastično razvijaju, vi prosto vidite iz tog čovjeka ljubav i toplinu. Mm-hmm. Nema tu njega niko... Ne, da, mislim, poludeće sve žene ovoga svijeta, to ih razumijem. Samo da znate... Ja, pa ovo je baš lepo. Ovo je baš lepo. Pa, sam ja kada Aleksandra Janković to kaže, da znaš, ovo mnogo znači. Jesam ti odgovorila na pitanje? Delimično, ja sam već otišao mnogo daleko. E, zapravo ih da vas pitam, kad pričamo o seriji, dosta gostujućih glumaca i specijalnih zvezda, Radoš Bajić kao istaknuti priznati glumac, ali zanimljivo mi je da li smem da otkrijem, je ovo neko iz produkcije vaše, da li smem da otkrijem ko je ljubavnik Aleksandrin u seriji? A, pa nemojte. Nestem, Nigor. Piše negdje da je Nigor. A, toka, a to. Jel se pojavlja Nigor? Nekako ne, ja mislila na nebojšu da me... A, ne, to ne znam. Ivona bi me... Pa dobro, nema veze. Kako je to zapravo sada i kako gledate na to? Još što se to bilo zabavno i drago. Da, ja Igora znam dugo, 25 godina ga znam. I igrao mi, super je bio, stvarno super. To je bio prvi dan, ja mislim, moj snimajući. I ja sad stvarno ne mogu ništa o tome da kažem, ja sam bila u toliko nekoj tremi i uzbuđenju i da li je dobro, nije dobro, još dugo sam ostala u takvom stanju. Ali mi je mnogo lakšalo, prvo je ta ekipa cijela iza kamere, fantastična, ali mi je mnogo lakšalo što je to baš Igor bio. Dobro, ja mislim da je dobro ispalo sve to skupo. Ja jedno čekam. I kada govorimo sada o televiziji, generalno uvek ste govorili da vam je fokus pozorište, toliko film i serije, a kako to da nemate televiziju? Obrnula se situacija, moram da vam kažem. Da? To je veliki događaj. To je jedna od stvari koja mi je ova serija, odnosno rad na ovoj seriji donijela. Ja sam se prvi put u životu se promijenilo hemijski, biohemijski nešto u meni. Ja sam to... počela da volim i meni sa, ja želim sada to iskusiti i vidjeti šta ja tu sve mogu. A kako nemam televizor? Pa lako, jako lako, zato što mi proizvodi negativna stanja, zato što ima jako malo lijepog sadržaja, ja sam to izbacila, ima 15 godina. Mm-hmm. Ja sam vas pitao da li se osjećate čistije? Ja se osjećam čistije, osjećam se mirnije. Mirnije. Mm-hmm. I ne spokojnije. Znam za gomilu gluposti, odmornije, nisam napeta. Mislim, ja sam hepo kocka, to kako se hraniš tim budalaštinama, ti na kraju... Poludiš i planeš i ovo i ono, meni toga dosta. Da li je dalje priroda najbolji spas od svega? Često govorite koliko volite da idete u prirodu. Evo sada da kažemo nekako za vreme korone, rekao bih da smo se svi osvestili da nam je važna porodica, jer smo se svi ponovo zatvorili u kuće i oslonili na roditelje, braću, sestre. I druga stvar je priroda. Ja bih rekao da to nikada nismo trebali da isključimo, a evo, šta vi najviše volite u Srbiji? Koje mjesto? Ja ne volim, ja Srbiju obožavam. Ona je takvih predjela, takvih, toliko je bogata za nas, za ljubljenike. Dalje sjever, dalje jug, istok, zapad, centralna Srbija, to volim sve, bukvalno. Volim da se pentram po vrhovima, volim da idem kroz šumu, šetam kroz šumu, volim da šetam pored rijeke, volim da gledam u jezero, volim, sve volim, volim potok, volim Staru planinu do beskraja. Wow, da, jest. Do beskraja, to bogatstvo šta ta Stara planina sadrži. Volim sve i branit ću je do posljednje kapi. Prirodu u Srbiji. Jadrane, kada si došao ponovo u Srbiju, šta si morao da vidiš? Šta je bilo negde na tvojoj listi prioriteta da moraš da obiđeš? Ili nešto ostalo upamćeno tebi kao veoma lepo i važno? Aha, to, ja sam mislim imaš neku informaciju, pa sad treba da... Nemam, pitam te. Ja treba da... Šta sam morao da... Pa, ne znam, čerkice od moje sestre. Eto, one su ovde. Mada ja sam... često bio na ovoj relaciji, tako da nije sad bio osjećaj da nisam bio 10 godina tu, sad moram da idem da obiđem neka mesta. A ja volim da otkrivam nova mesta svaki put kad negde odem.
I sada u Nemačkoj, odlaziš u Nemačku i ono što sam pronašao jedan tvoj intervju, rekao si da nije situacija kao u Srbiji, zapravo kada se biraju uloge, kastinzi nisu stvar koje su nameštene, odnosno da ne idu preko preporuke, preko poznanstva i da si zaista srećen što su se sve uloge, evo i Crna svadba, danas i ova serija, dogodile upravo isključivo zbog tvog rada. Kakva je nam je situacija u Nemačkoj? Pa ja nisam nikad rekao da se ovde dobijaju uloge preko poznanstva. Nisi baš tako, parafrazirao sam na neki način, da, ali... Da, da, ali definitivno... U tom kontekstu da je zapravo drugačiji u odnosu na evropske zemlje, tako je. Drugačiji sistem, jeste. Nemačka, Engleska, Amerika ide, da, preko castinga. I u suštini, opet nije sve toliko isključivo, ali ljudi dobijaju uloge ako su pravi za taj projekat i za tu ulogu. Tako da ja sam se naradio tih castinga, čitavo čudo, koje nisam dobio. Da. Igrao si jednu predstavu u Londonu, odnosno dobio si ulogu u Londonu za jedan musical i rekao si da ste živjeli u pozorištu, rekao bih, gotovo 6 dana nedeljno. Kako to izgleda kada živiš u pozorištu i igraš svako večer? Ja bih rekao da je to za glumca najljepša stvar. Jer ja mislim da pravi glumac najviše voli pozorište. To je lepo, lepo je prvih par nedelja posle premijere, ali ovo su ugovori koji traju godinu dana, gde se igra 8 predstava nedeljno, vikendno se igraju po 2, subota 2, nedelja 2, ponedeljak je bio slobodan i u suštini već to je bilo da se radi na nečemu, već to je bilo nekih proba za nešto, uvek je dolazilo do nekih promena, tako da slobodno vreme skoro pa da nije ni postojalo. I onda ponavlja se konstantno isto, 8 puta nedeljno. I u nekom momentu ja stojim na sceni i više ne znam da li sam rekao upravo rečenicu koju treba da kažem ili tek treba da je kažem. I onda osjećaj i potreba da se pruži kvalitet, jer ti ljudi koji dolaze da gledaju, oni su prvi put tu. To što sam ja igrao već 300 puta tu predstavu, to njima ništa ne znači. I onda potreba da pružim kvalitet i da to ostane sveže za mene, to je otežavajuća okolnost, a tu je i čar toga. Da li si upoznao neke kolege sa svojim kolegama iz Srbije, o kome bi glasno govorio uvek u Evropi, u svetu, kada bi te pitao o glumačkoj sceni Srbije? Ko je za tebe sada, evo... Koga bih odavde upoznao sa... Da, o kome bi glasno pričao i vrlo ponosno. Opa, lepo. Nisam ni mislio drugačije. I ja bih morao da pomenem ovu Crnu svadbu pre nego što nastavim razgovor. Večeras je finale, tako da ponovimo gledalcima. Prošle nedelje je završeno na Superstaru i društvene mreže su se usijale u subotu i nedelju nakon finalnih epizoda. Kakav je tvoj susret bio sa tom ulogom? Rekao bih netipična tematika kada govorimo o domaćim serijama i nešto što postoji negde u Srbiji, izopšteno od našeg ovog sveta. Rekao bih malo onako spuki, a kako si ti reagovao i kako si doživio tu magiju, odnosno taj drevni obred Crne svadbe, za koji nisam ni znao da postoji, dok nije krenula serija. Isto tako, ni ja nisam znao. Jeste čuli za to? Čovjek ne znaš. Ne želiš da znaš. Nisam ni ja nikad čuo za to. Meni je bilo jasno da svaka zemlja, svaki region, svaki kutak ovog sveta ima neku svoju priču, tradiciju, ja bih rekao, magiju i tako dalje. Svi smo čuli za vudu, tako da ja sam pomislio, aha, ok, ovo bi bio, da kažemo, naš vudu. Šta sam saznao su informacije koje sam dobio od Nemanje, režisera. Oni su radili sa ljudima koji imaju veliko znanje na tom polju i s tim što za mene, za moj lik, nije bilo potrebno, znam, puno detalja o tome, jer su moje motivacije u potpunosti drugačije i ja sam u nekom... Ali na samom kraju praviš potpuni obrat s Borkom, tako da ja verujem da će biti druga sezona. Ja, koliko sam čuo, bit će druga sezona, da, ali nemam nikakvu potvrdu tačno tome. Dobro, čekamo i misli će to biti vrlo uzbudljivo. Kakva je situacija u pozorištu u ovim okolnostima? Jelena Đokić i Viktor Savić, Mačka pečena, fenomenalna predstava je bila. Sutra gledamo u mojoj emisiji, bio i ja. Rekao bih da pozorište živi punim plućima, zaista majstorske premijere su bile u Beogradskom dramskom pozorištu i rekao bih da pozorište diše punim plućima, također i vaše matično pozorište. Kakva je situacija, ali vam je malo sada neobično da igrate u ovim novim okolnostima sa 2 mesta razmaka. Kažu glumci da u pozorištu potrebno da imaju taj kontakt i kada je puna sala i kada je jak aplauz, da je to nešto za što glumac živi. Koliko vas ove neke nove okolnosti sada remete i
Da li vas uopšte remeti? Pa mi smo podložni privikavanju brzom. Tako da smo se mi navikli. Ja više te maske ne vidim, te razmake ne vidim. Jer nema tu šta, nema šta, to je sad okolnost nova, što se prije prešaltaš, to ti je lakše. Ja sam prošle godine dok smo snimali ovo, baš sam se naigrala u pozorištu, za razliku od nekih mojih kolega, prosto zbog svih tih, imam male predstave u smislu broja ljudi na sceni. Mm-hmm. Tako da su one mogle da idu u svim okolnostima, išle su i ja sam se pozorišta naigrala. Prošle godine, uopšte od kako je krenuo mm-hmm. COVID i to. A sada malo me stigao umor, pa sam posljednjih mjeseci baš u tišini doma svoga. Tako da nisam nešto puno ni gledala, osim Mačka pečena. Jeste gledali? To je maestro, fantastično. Jest. To je topla preporuka, tako dragi svima, ljudi. Teatar na Brdu. Da, idete Aha. na Teatar na Brdu i da gledate Mačku pečenu, to je svaka čast. Moram vas pitati, dobitnica ste nagrade Zorana Radmilovića iz Terine nagrade i mnogo uloga je važnih ostalo, a kada bi govorili o vašoj karijeri, rekao bi da je Ko se boji Virginije Woolf u Subotici izvođenje nekako stvar koja je obeležila vašu pozorišnu karijeru. Šta sada priželjkujete? Da li može nešto nadmašiti to i tu majestarnu predstavu? Ja prije... Može sve nadmašiti svašta, mislim. Aha. Tako, život ide dalje. Idemo dalje, to su nova iskustva. Sigurno da može. Ja bi pored toga pomenula i Sudnji dan u jugoslovensko-dramskom, koja je fantastična predstava i dvije fenomenalne uloge, Mirlan Marić i ja. To je prije svega odličan tekst, ozbiljna predstava, kvalitet, tako da ima Režim ljubavi također u ateljeu, to je ozbiljan tekst, to je ozbiljna režija, ovo je naravno uloga sama u klasiku. Jasno. Mm-hmm. I tu nema šta, jel? Ali idemo dalje, šta priželjkujem? U pozorištu? Da. Pa evo u januaru krećem sa novim probama. Vladimir Aleksić radi novu produkciju i to je... Vlada Aleksić sa Lepa Bredina Project. Da, ovo je sad projekat Prada, to ćete zvati njega projekat. Fantastično, to je... Gledao sam i Lepu Brenu, Project Jasna je majstor. Sam ja završim, oprostite. Hvala. Kako postrojavanje voditelja, pa jeste vidjeli vi ovo nekada? Ali volim takve goste, ja mnogo pričam, samo vi tako. Pa zato zoveš goste i onda ne zaklapaš, Bože. Stvarno strašim, stvarno nemam komentar. Šalim se. Ma naravno, ali samo mi prekidite. Pitao si me za pozorište, tako da krećem to. I to mi je dosta za ovu godinu. Evo režija me proziva. Učuti. Šalim se. I moram vas pitati nešto privatno. Neće biti strašno. Sin igra u dva filma. Koliko ste vi tu sada obazrivi, koliko savjetujete, imate li tremu kada ga vidite na filmskom platnu i šta on rekao, da li je pogledao Azbuku? Bio je sa mnom jučer. Kratko mi je rekao, rekao je sad je ovo tvoje vrijeme, ja odlazim, vidimo se sutra. Rekao je samo famozna mama. Famozno? Ma bravo. Tako da ću čuti tek detalje. A on više ne igra u filmovima. Ima ovaj dva, je li tako? Da. Jadrane, ostaješ u Srbiji? Još malo, da. Još malo? Dobro. Onda da se čujemo, da se vidimo negde, recimo tamo polovinom januara, 12 ili 10 epizoda, ukoliko se ne varam, svakog petka od 3. decembra u 21 čas. Tako je. I želim vam puno sreće da ostanete tako majestralni i da promovišete vašu branšu na najbolji mogući način. Kako vam je bilo kod mene? Hvala. Osim što mnogo pričam. Pa meni genijalo, nego rekao, ne znam da ima veze, ja sam neposredna, oprosti. Ja sam, ja to volim, pa ništa ne treba da budemo... Borim se za svoj prostor kao svaka glumica, šalim se. Kako vam je bilo, Aleksandra? Divno, majke mi, ozbiljno. Meni sad srce puno. Hvala vam, najljepše, bilo mi je zadovoljstvo.